Koštunjevo i suvo voće mogu biti idealne svakodnevne grickalice koje imaju mnogo zdravih prednosti. Najviše se kupuju tokom božićnog posta. Ovih dana ponuda na pijaci je velika, ali nema neke veće potražnje. Ima svega, ima smokvi, ima oraha, ima suve urme, znači kesten, ali nije neka potražnja od kako je post. Mislim da to neko konzumira, to neko traže, neko ne traže. I više kad je post krenuo, banane se više smo traže, uzimaju više kupuju banane nego ovo drugo koštunjeće voće. I nabavljamo standardno isto, znači tu nema nije neka potražnja da možete toliko pa da se prodaje ovo, tako da mi nabavljamo svaki dan normalno ista nabavka, tako da nije to ništa pretjerano da je. Cene se od početka posta nisu menjale. Smokva naša, recimo crnogorska, ona je 600 dinara kilograma, turska je isto 600-650, mada ja sam pre uvek za našu, znači crnogorska je malo bolja, suvlja, barem suvlja, ima neko voli suvlja koja je neko malo sočnija, a cena je tu 50 dinara, 100 dinara razlike po kili, ništa drugo nije. Urma se kreće tu od 100 do 120, kajsija 200 dinara, 200 grama. Suva šljiva, da recimo neko uzima i za kompot, ali vrlo malo. Više uzima recimo ovu bez košice nego sa košicama. Suva šljiva je 350, sa košicom 450 i bez košice. I ove godine, ako planirate da kupite orahe i lešnik, znajte da su cene visoke. Domaćice će verovatno radije napraviti torte i kolače bez njih. Lešnici se kreću tu od 1000-1200 dinara, orasi su 1000 dinara kilogram. Sad, to je samo stvar ukusa kako ko voli. Ja, recimo, sam kad bi trebao, ja ne bih, ne bih. A zašto su tako visoke cene? Ima li neko objašnjenje? Za lešnik stvarno ne znam, a za orah ove godine oraha je bilo dosta. Ne znam šta je sad u pitanju, to zašto. I kad nema, opet mi uvezemo. Ima, znači, uvoz puste, uveze za orah, tako da ima uvek. A ne bih znao razlog zašto je to ta cena velika. Bez obzira na cenu, ne zaboravite da je koštunjavo voće bogato brojnim korisnim sastojcima, lek je za mnoge bolesti, ali i odlična preventiva kako bi sačuvali zdravlje.